Nono, već njoj 5 let, vesela i živa kod zvrk, pravi se da je heroj. Svaki dan gremula parka da se pačava zmišljene barufe. Puhaja, teče, ne more nju tjapat. Možda sam preveć čekala za bit mama. Ma ima tvoje oči i tvoj kuraj. Na vrh brega, pus spomenika, nami je kod crega. Reka pod nami. Viš, ovaj park je još to kod i tista. 94 bi imaju ovo leto. Ma onda nije bilo reki. Je bio sušak, preko fjume, talijanska fjume. Ovdje je kraljevina Jugoslavija. A ovaj iz Češke je prišao momki i uredilo lepi park. Onda je prišao rat. Fašisti, nacisti, ustaše. Nikad nisi niš povedao. Sike ga ubil, Nono, jer ti je bilo mrzlova šume te 4 zime. I igramo se me i drvi, skrivamo se. Ona žmiri pred ulazom v kosturnicu. Brati tamo. I 400 drugih, partizani. Sedi na klupice i scrollan po Facebooke, neke naše rečke štorije se tamo vrte. Odjedanput, prljavci, partizanska smeća, trebamo promijeniti ime tog parka, izbaciti ih. Oni nisu pravi Hrvati, oni nisu čisti. Vavek se nastavlja borba, Nono, heroji protiv loših ljudi. Mača je stvarno moguće da će njen život biti sličniji tvojim.